platio premium, tvoj vizuelni maksimum, sad postaje reklama minimum. Zamisli svet gde naočare znaju tvoj mood, gde svetlo teksture i svaki prolaznik nisu ono što jesu, već ono što ti želiš da budu, oblikovani po tvojoj verziji stvarnosti, skrojeni za tvoj feed. Jer šta je stvarnost ako ne osnovni filter bez opcije za podešavanja? Kreneš dan s filtrom skan dizajn, drveće minimalističko, bez jedne suvišne vreme, skrade geometrijski tačne, ljudi svesni hidrirani, bez haosa u pogledu. I ti, dizajniran, smiren, šetaš pored reke koja izgleda kao da je renderovana na maksimalnim podešavanjima. Gledaš svet u mekanom kontrastu i sebi ne, i onda se setiš da nisi platio premium, o ne, nisi platio premium, tvoj vizuelni maksimum, sad postaje reklama minimum. Jer svake večeri tačno u 5 naočare ti kažu plati ili gledaj svet kroz filter zvan plazma prizma. Odjednom ljudi od keksa, pas od karamela, tramvaj izgleda od Nutella. Sve je jestivo, smeđe i nekako lepljivo, a billboardi viču probaj novi biskit za nostalgične snove i predah pun vitamina. Naravno, sve to možeš da izbegneš uz skromnu pretplatu od 5 eura mečno. Jer život kroz filtere možda je sjaj, ali kad ne platiš ode taj raj i ostaneš tu u svetu biskvita s pogledom koji baš te ništa ne pita. To je moj posljednji akord. Plazma, jer stvarnost ne dolazi skip ad opcijom. Da nisi platio premium, o ne, nisi platio premium, tvoj vizuelni maksimum, sad postaje reklama minimum. Jer svake večeri tačno u 5 naočare ti kažu plati ili gledaj svet kroz filter zvan plazma prizma.